Pozdravljeni vsi. Zoran, hvala še enkrat za odziv na moje vabilo. Hvala za vabilo. Dolg časa sva se dogovarjala, No, planirala sva to narediti v mojem studiu, ampak sem jaz nekako izkoristil tole priložnost, da sva tukaj v tem hramu književnosti. Jaz sem v bistvu se s to vašo knjigo Formule ljubezni srečal, ko sem bil precej mlad. Mislim, da sem bil star 16 ali pa 17. In precej mi je spremenila pogled na zaljubljenost. Velikokrat ste že odgovarjal na to vprašanje, ampak vsem bi se ga rad na začetku malo dotaknil. Iluzija zaljubljenosti. Če lahko malo ta koncept opišete, pa kako se odraža v življenju posameznika, ki razume, da je to iluzija. dobro. Reč. Ajde ovako, malo da krenemo od šireg konteksta. Znači, ja pravim razliku između zaljubljenosti i ljubavi. Jer danas većina ljudi misli zaljubljenost je prva faza ljubavi, znači mora čovjek da se zaljubi, pa onda iz toga ide ljubav. Nekada to jeste, ali mnogo ređe nego što ljudi misle. I nekako povezuju što je intenzivnija zaljubljenost, to će biti i kvalitetnija ljubav. Tako da to nije tako. Znači, ako je zaljubljenost prva faza nečega, onda je to prva faza razočaranja. Zašto? Zato što je zaljubljenost kao emocija zasnovana na idealizaciji. Idealizacija dolazi od reči ideal, koji dolazi od reči ideja. Sad, kakva ideja? Znači, ako neko veruje da kad nađe pravog partnera, onda će biti sa njim srećan do kraja života. Ako ima takvu ideju, onda može se zaljubi. Ako nema takvu ideju, ne može se zaljubi. I sad, razlika zaljubljenosti i ljubav. Ljubav je emotivno vezivanje. I ljubav ima neku svoju, ajde kažemo, evolutivnu podlogu, jer kada su nastala bića, recimo sisari, njima treba dugo vremena da odrastu. Tako da ako uzmemo čoveka i ako uzmemo onaj biološki kriterijum da je čovek odrastao kada je spreman da ima potomstvo, onda je to 12 godina. Znači 12 godina neko treba da brine o tom biću dok ono ne postane samostalno. Mislim 12 po zakonu, onaj pravni moment je 18, a ono što je pravi kriterijum to je sposobnost za samostalnost i odgovornost, to danas kažu posle 30. Adolescencija, ne, stvarno kažu kolege, kao to je malo produženo tamo, rana 30. i tako ne. Sad, šta to znači? To znači da 12 godina neko mora da brine o tom stvorenju i da mu nije teško. I upravo za to služi ljubav. Jer recimo mama, kada je dete u trbuhu, ona razvija doživljaj da je dete deo njenog tela. I zaista jeste. A onda kada se porodi, ona nastavlja da ima taj doživljaj da je dete deo nje. Znači tretira ga kao jedan eksterni deo sebe i ona se tako vezuje za dete se vezuje za nju i kada imate takvu poziciju, odnosno takav odnos prema detetu, onda vam nije toliko teško da se budite noću, da ga nahranite, znači brinete i nije vam teško. To vidimo kod takozvanih infantilnih mama, jer kad je žena spremna da bude majka, onda kada je spremna da se odrekne nekih svojih prioriteta na neko određeno vreme. Znači privremeno, to je recimo 3 godine. Dete tamo negde 3,5 godine je u simbiozi sa mamom i to je jako važno za detetu pravilan razvoj. Tako da kada je žena spremna
da se odrekne recimo karijere, nego da se više bavi detetom prve 3 godine, onda je spremna bude mama. Ali imate žene koje nisu spremne. Znači jednostavno njihov životni scenarij je takav da moraju da postignu neke rezultate u karijeri, takmiče se s muškarcima, bla bla bla. I onda u stvari vidimo da njihov odnos sa tim detetom nije kvalitet. Sa druge strane su muškarci. Kad je muškarac spreman da bude tata, onda kad je on spreman da se odrekne nekih svojih stvari da bi kao prioritet stavio majku i njeno dete. Znači da se bavi njima. Ali ima tu još jedna stvar. On mora da pristane na to da će njegova voljena partnerka, koja je do tada gledala u njega kao u Boga, na primjer, da mu okrene leđa i da se bavi detetom. Jer beba zahteva mnogo pozornosti i onda je on frustriran. I to je sad ovo upozorenje za ove mlađe devojke, a verovatno i muškarce, da momci koji su dobri za zabavljanje, znači koji su tako duhoviti, igrivi, impulsivni, uvek su nekoj akciji i tako dalje, su dobri za zabavljanje, ali nisu dobri za ozbiljnu vezu. I onda kad me pitaju gde da nađu, ja kažem u Slovačkoj. Pa kao oni su dosadni. U većini istraživanja među prve 3 osobine koje žene traže od muškarca, to je duhovitost. Znači, duhovitost je neka, tako da kažem, verbalna igra, spajanje nekih stvari i tako dalje, tako dalje. Tako da se zaljube u tog, u stvari infantilnog muškarca, koji je tako Peter Pan, neće da odraste, a onda kada dođe beba i neki realni život, onda njemu malo dosadno. Znam jedan slučaj, kad su rodili dete, onda je on legao na kauč i pio pivo i gledao televiziju, a njegova mama je dolazila da pomogne oko deteta i tamo negde posle 10 meseci on je ustao iz tog kauča i rekao, znaš šta, ne mogu više ovako. On je u stvari pružao moralnu podršku i onda je počeo da izlazi, a on su se polako razveli i tako dalje. Tako da ljubav je jedno trajno osjećanje, znači emotivna vezanost za neku osobu i ta osoba onda postaje emotivno važna i ljudi onda žele da budu sa njom, znači da provode vreme sa njom, pojavljuju se čitav niz u tom odnosu bliskosti, znači saosećanje, emocije voljene osobe su važne, želimo da ih olakšamo, da iznenadimo, se osjećati prijatno, ne želimo da se osjeća neprijatno, solidarni smo, čuvamo njene tajne i tako dalje, tako dalje. E sad, ono što se ljudi na neki način šokiraju, to je kad ja kažem da zaljubljenost nije prirodno osjećanje. Šta to znači? To znači da, recimo, ljubav imate na svim kontinentima i u primitivnim plemenima i u svim epohama, ali zaljubljenost imate praktično samo na zapadu. Znači, tradicionalna Azija ne poznaje zaljubljenost. Njima je to čudno. Tradicionalna Afrika ne poznaje zaljubljenost. Znači, imate Evropa, Severna Amerika i Južna Amerika. To vam je zona zaljubljivanja. E sad, kad idemo u istoriju, znaš, kad je to tako nastalo, pa nastalo je u 12. stoleću. Znači, pre toga žena je bila Eva. To je ona zla žena koja je jadnog Adama nagovorila da ne sluša Boga, pa su ih isterali iz raja, pa je ona kriva zbog toga. Ali u 12. stoleću pojavljuje se kult Bogorodice. Znači, plemenite žene koja je bezgrešnim začećem rodila Isusa i onda su ljudi počeli da ih obožavaju. Znači, to je kult Marije je nastao u Vizantiji, onda su počeli dolaze krstaši i preuzeli taj kult i to se jako dopalo gospođama u recimo Francuskoj, Južna Francuska i tako dalje.
I one su počeli da se identifikuju. Tako da to Gospa Marija i Gospa žena od plemenitog barona tog i tog, znači tu su se pronašli. I onda je naravno trubaduri, vitezi i tako dalje, to je nastala ta idealizacija žene. Ali koje žene? Samo plemenitog porekla. Znači ove obične žene su ostale Eve, a te plemenite žene su postale Marije na zemlji. Znači tako isto idealizovano, bezgrešno i tako dalje. I sad recimo imate ono vitešku ljubav, ali viteška ljubav je isključivala seks. Znači u to vreme se smatralo da žena koja je udata, ona pripada telesno svom mužu, a da ona ima pravo da se tako igra, tako što se zaljubi u nekog, recimo viteza, i onda oni razmenjuju tajne signale, ona njemu pošalje, ne znam, maramicu, on nosi na dvoboju ili tim viteškim borbama tu njenu maramicu, njenu čast, ili ide u Jerusalim, da oslobađa Jerusalim u njenu čast i tako dalje, tako dalje. I sad, kad pratimo istoriju, to se iz tih, da kažem, visokih krugova, to je sišlo u narod. Kad je sišlo u narod? Pa onda kada su nastale knjige. Znači, Gutenberg, štampanje knjiga, znači to vam je prvi masovni medij, istovremeno počinju škole, deca postaju pismena, deca to čitaju i preuzimaju te modele iz tih knjiga i onda su se stvari promenile. Možda ovako, recimo romantizam pa film. U romanima ljubavi su nesrećne. Zašto su nesrećne? Pa zato da bi se pokazalo kolika je ljubav velika vrednost, visoka vrednost. Naprimjer, ja sad ne znam, ne poznajem političku scenu, ali ako se neka devojka zaljubi u premijerovog sina, mislim, ne znam da li ima, ne poznajem čoveka, ali recimo da ima, da, znaš, kako mi znamo da se ona zaista zaljubila u njega, a ne u ono sve što je oko njega. Znači, status, bogatstvo, privilegije i tako dalje. Ne možemo znati. A ni to tudi on? Pa nije, zato što je on tatin sin. Znači, kad imate princa, uvek imate i kralja, čiji je taj princ, tako, sin, i taj princ će jednog dana postati kralj i, znaš, živeće se na dvoru i tako dalje, tako dalje. Mislim, to imamo danas u fenomenu sponzoruša. To ne znam koliko je. Pa da, ona ako je dovoljno lepa i privlačna, ona će se zaljubiti u fudbalera i on u nju i imaće super život, 5 puta godišnje će ići u Dubaji i ne znam šta sve. Ali tako. Samo ako je dovoljno privlačna. Sve će biti rešeno u njenom životu. Sad, da bi se pokazalo da je ljubav visoka vrednost, onda tu mora se pojavi neka nesreća. Recimo, ona se zaljubila u potporučnika, oficira, mlad, lep i tako dalje, ali siromašan, i tata joj kaže ne, znaš, ti treba se udaš za onog drugog, ali ona kaže ne, ja ću se udati za... Onda tata kaže u redu, ali onda ostaješ bez nasledstva. Neću ti dati ni cent. Ništa nećeš naslediti. I ona kaže, šta me briga, jer ja njega volim. I onda oni žive zajedno, onda on dobije tuberkulozu i onda on umire, ali ona ga neguje do kraja. I to vam je romantizam. Znači, čitate knjigu i plačete, jokate. Znaš, eto. Ali poruka je da je ona odbacila ono što ljudi u to vreme su smatrali da je možda i najvažnije u životu, zbog ljubavi.
I ako je ona sve to odbacila zbog ljubavi, onda je ljubav toliko visoka vrednost. Dobro. I onda se pojavio novi medij, a to je film. Međutim, ako ste vi vlasnik kina i ako dolaze ljudi, izlaze objokani, to nije dobro za biznis. Znaš, jer kino postaje soba plača, joka. I onda su jednostavno uzeli happy end, tako da on je obolio od tuberkuloze, ali upravo se pojavio lek i on je nasledio veliko bogatstvo od nepoznate tetke iz Amerike. I onda ljudi izlaze iz kina ovako. Izvini, samo kažem. I sad to je mnogo jače. Zato što kad vi čitate knjigu, imate nešto se zove kooperativna imaginacija. To znači da reči, besede, pretvarate u mentalne slike, u vaše mentalne slike. I zato često ljudi kažu da je mnogo bolje, recimo kad ekranizuju, kad imate knjigu i film, da je ipak knjiga bila bolja, jer film je drugačiji, to je sad nečija tuđa imaginacija. Ali, znači, šta je kino? Kino je hipnoza. Zamrači se sve, gledate tamo, upijate te slike i vi ste sad svojim očima videli da ljubav može da vodi u sreću. I to je onda dokaz da zaljubljenost voli u sreću i onda u svojim životima ti ljudi koji su bili u kinu pokušavaju da nađu nekoga s kojim će moći da ponove taj filmski scenarij. Čeprav razumem, ne, mi smo zdaj manipulirani od 12. stoletja s to idejo o večni ljubezni ali kako? Romantični ljubezni. Nije to manipulacija. Znaš, manipulacija podrazumeva da postoji neko iza koji tačno zna šta radi. Nego ovo jednostavno išlo tako. Kolektivna iluzija. Da, ali zapadna. In zdaj, če človek to razume, ne, ker vi ste enkrat na enem predavanju rekli... polako. Ja znam šta ćeš da pitaš, ali to je malo prerano. Da objasnim samo. Okay. Da, i sad ljude šokira, znaš, da zaljubljenost nije univerzalno osjećanje. Jer ako nemate to verovanje da ćete naći idealnu osobu, znači šta znači idealna? Baš onakva kako ste zamislili. Se pojavilo u stvarnom životu i to je selektivno. Znači ljudi imaju tu različite predstave o toj osobi i nekima, pođe 5 godina pre nego što se ponovo zaljube. Znači nije to je vrlo selektivno, tako kažem. I sad šta je poenta? Recimo do 20. godina 20. stoljeća ljudi koji nisu bili, da kažem, bogati, su funkcionisali po sistemu da roditelji biraju partnera. Znači ugovorni brakovi. I u to vreme su imali takav softver da je to okej. Mene te stvari zanimaju i onda ja tako sa ljudima koji su u islamu, znači muslimani, ali ne ovi naši bosanski, nego ti širom sveta i tako dalje. Znaš, ja ih pitam kako je to bilo, znaš, kako su ih spojili, tako da to nije baš onako prisila kako mi zamišljamo. Recimo u Turskoj imate običaj, imate žene koje rade to spajanje i onda, znaš, imaš lepu ćerku, a ima tamo jedan fini momak, to oni bi mogli zajedno, ugovore prvi susret. Na prvom susretu ta ćerka kuva kafu, tursku kafu. I ako joj se ne sviđa, onda ona stavi previše šećera. Znaš, onda on proba tu kafu i ako je preslatka, no go.
Znaš, ili jao tata, onaj mi se sviđa, ajde vidi s njegovim roditeljima, bla, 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 i tako dalje. Ali njihov softver je da je brak jedna, da kažemo, biološko-pravna kategorija. Znači, nije brak mesto gde se uživa. Znaš, postoje određena pravila i sad zašto mene to zanima? Pa zato što njihov model je funkcionalan. Znači, oni rađaju decu. I što znači da za 50 godina većina stanovnika na planeti Zemlje će biti muslimani. Što opet dovodi do nekih drugih promjena i tako dalje. Tako da ja mislim da ovaj mit o zaljubljivanju u stvari uništava zapadnu civilizaciju. Jer nama je, znači, zašto ljudi ulaze u brak, zašto prave decu? Pa iz ljubavi. A kad to pogledaš, nije to ljubav, to je u stvari zaljubljivanje. Znaš, to je one prve 2,5, 3 godine, kako kod koga, gde je kao sve super, itd. A zaljubljivanje je nestabilno. Znači, razočarate se ili naglo, ili postepeno, ali dođete u jednog trenutka kada shvatite to nije to. I sad, ako to nije to, može da bude, nije baš ono što sam tražio, ali nije ni loše, pa se nastavi, a može biti ono totalno razočaranje, idemo dalje. I sad, šta mi imamo? Znači, ja sam autor knjige Formule ljubavi. Ne znam zašto, da, ali zašto je ovoliko tvojih knjiga, a premalo moj? Ja, jaz imam samo eno, pa smo mogli kompenzirati. Da, dobro. Ima još jedna, Uloviti ljubezan, isto mladinska knjiga, ali te knjige su rasprodate, to je sad posle dužeg vremena novo izdanje, Formula ljubezni. Znači, kod mene dolaze mlade žene koje su lepe, pametne, uspešne, ima dobar auto, ima stan, ne može da nađe partnera. Koliko ima godina? 35, 36, 37. Zašto ne može da nađe partnera? Pa recimo bavile se karijerom, pa je bilo u nekoj toksičnoj vezi, pa i sad razlika žene i muškarci, to je onaj biološki časovnik. Znači, žene već tamo negde od 35. godine, njima slabi, to se stručno zove indeks fertilnosti. Znači, sposobnost začeća. A i jajne ćelije gube kvalitet, pa onda imaš više raznih hromozomskih aberacija kod dece. Dobro, da sad ne idemo u tom pravcu. Ali zašto ona takva kakva ne može da nađe muškarca? Pa zato što je prezahtevna. Pa onda, znaš, pošto razmišlja o detetu, onda ne traži ona samo muškarca za sebe, nego ga testira kako će biti tata. Znači, mora bude idealan partner, pa još idealni tata, a ova je samo 60% takav, a ova je 73%, i on je najbolji, ali to ipak nije dovoljno dobro, Tako da, taj zaplet oko ljubavi dođe od toga da imamo, kako je nazvao jedan Francuz, veliki ljubavni nered. Znači, mnogo ljudi koji su usamljeni, mnogo ljudi koji su razočarani. Onda imaš, to je jedna posebna kategorija, ja to zovem polurazočarani. To je, uđeš u vezu, nije to baš to, ali nije ni loše. U stvari nije dovoljno dobro, budem zadovoljan, ali nije dovoljno loše da odem. I onda boravim u toj nekoj vezi i onda onako gledam, znaš, da li ću ipak u svom životu doživeti veliku ljubav i tako dalje, tako dalje. Tako da, znaš, mnogo je razvoda, malo dece se rađa, mnogo je ljubavne patnje, baš zbog toga što mi u stvari ne znamo da razlikujemo zaljubljenost i ljubav, i ono što je u stvari glavna napaka, to je da mi ne znamo da biramo. Sad, ako ste vi razumeli do sada da sam ja
hodža, znači da zastupam onaj model da roditelji biraju i tako dalje, nije to tako. Znači ja zastupam nešto treće, a to treće ja zovem da spojimo mozak i srce. Jer, i to sam shvatio kad mi jedna razočarana mlada žena pisala na Facebooku, onako kaže da je uplakana i da se ja njoj razbio mit o zaljubljivanju i tako dalje, ali je postoje jedno legitimno pitanje i kaže, ali ako se ne zaljubim, kako ja da izaberem partnera? Znači, imamo onaj model od ranije gde roditelji biraju, ali to su prošla vremena, znaš, jer ljudi hoće sami da biraju i sad kako biraju? Tako što celu stvar prepuste svom srcu. Znači, kad kažu hemija, znaš, bila je hemija ili kad sam je video, noge su mi se odsekle. Ampak se res tako čutijo, ne? Pa da, ali imaš adekvatna i neadekvatna osjećanja, najbliže rečeno. Znači, znate, ako vam neko kaže to često u ženskim razgovorima, ide, uradi kako osjećaš i nećeš pogrešiti. To nije tačno. Ali mi negde verujemo da osjećanje, ne samo mi, nego i filozofi, znaš, intuicija, emocije, da je to tako, naše pravo ja i tako dalje. Međutim, kad gledaš zaljubljivanje, ja sad često nudim sebe kao model, mislim, malo se otkrijem, u koga sam se ja zaljubljivao. U lepotice. Šokantno. Znači ovako, ja sam imao baku na moru, onda svako leto odem u Šibenik, tamo sam 2,5 meseca, znači iz škole dole i odozdo odmah u školu. Tako sam mnogo plivao i onako baš sam bio macan, što bi rekli. Otprilike ovako građan kao... Ali lice nisam bio zadovoljan. Sitne svinjske oči. Debeli seljački nos. I površ svega akne. Znate ono. I on se imao situacije, neka žensko onako, ja stojim sa strane, ono mi onako kao onda ja pogledam, onda onako kao nisam te gledala u ovo. I on sam im rekao, eto dobro, šta ću, nisam baš lep, bit ću pametan. I evo me sad među vama. Delim svoju pamet. I sad, znači u koga sam se ja zaljubljivao, pošto sam ja ružan, mislio sam tada, posle sam gledao slike pa i nije bilo tako strašno. Čak i sa sinom sam gledao, pa on kao, pa nisi bio... Ali tada nisam znao. I onda, pošto sam ja ružan, ona je morala bude lepa. Jer ako ona koja je lepa hoće sa mnom, onda nisam ja tako ružan. A one su opet imale svoj problem. A taj problem se zove lepa glupa. I sad, ako Milivojević koji je pametan hoće da bude s njom, onda nije ona tako glupa. Tako da u koga se mi zaljubljujemo uopšte nije slučajno. Znači nije po naključju, nego tu postoji sistem. I taj sistem više govori o nama nego o toj drugoj osobi. Evo, sad sam dao svoj primjer. Sad ne znam kako je kod vas to bilo. Kako pa ste kot posameznik to začel reševati? Ali pa, če nasplošno rečem, prej, ker sem prehitro hotel vprašati, če človek to razume, kar ste povedal, kako izstopiti ven iz te iluzije, ne? A na racionalni način?
Da. Znači ovako, mnogi ljudi izgube sposobnost zaljubljivanja tamo negde u 50. 55. 60. zato što više ne veruju u idealno. Ja moram prvo da kažem otkud meni interesovanje, to ljubav i tako dalje. Bio je to neki, recimo, 8. razred osnovne škole, kad me ostavila Valentina. I tad ja prvi put u svom životu sam počeo da trpim i nisam mogao da spavam. Dočekao sam jutro. I sad, što boli, zašto boli, ovo, ona i tako dalje. I tu je krenulo neko moje lično interesovanje za to. I sad to se ponovilo narednih 15, možda i 20 puta. Ta neka nesrećna I onda sam u stvari shvatio da ljubav i sreća nisu tako spojeni kao što da, ljudi mogu da se voli da budu nesrećni zbog nekog drugog razloga, isto da mogu budu srećni, a nisu u nekoj vrlo kvalitetnoj vezi i tako dalje. Znači to, da mi u stvari konstruišemo celu stvar. To je jedna stvar. I druga stvar, onda sam počeo da analiziram te svoje nesvesne procese. Znači, prva osoba, druga osoba, treća osoba, što imaju zajedničko, u koje sam ja bio zaljubljen. Pa onda, tražim taj neki zajednički menilac. Naravno, išao sam i na terapiju. Mislim, ja sam psihoterapeut, to je deo našeg školovanja, da se ide na to i onda mi je to isto dosta pomoglo. Tako da sam s jedne strane prihvatio sebe, sa druge strane prestao da idealizujem i onda sam počeo tražiti dovoljno dobru vezu. Če se malo osredotočiva na moške v današnjem času, pa mogoče malo mlajše, ali pa prej, ko ste omenili tega Peter Pana. Zanimalo bi me, kako vi vidite največje izzive današnjega časa za to skupino ljudi. Se pravi, specifično mladi moški v današnjem času. Pa ne bom preveč napaljeval, kaj mislim. Ne, slobodno ide, pošto je to heterogena kategorija. Amerikanci imaju jako dobru statistiku. Imaju istraživači koji to, generacija Y, generacija Z, prate te stvari i tako dalje. Tako da ova generacija Z ili iGen, to znači internet generacija, a nju povezujemo sa pametnim telefonima. Znači kad su mladi počeli dobiju pametne telefone, onda su ih ugradili u svoje ja i imaju neke osobine. Glavna osobina je da se plaše sveta. Znači, zunanji svet je opasan. Sede, sad pričam Amerikancima, sede u podrumu, obično je, ta neka njegova soba negde dole u podrumu, naravno na internetu, onda tokom odrastanja oni imaju, recimo u toku dana, 7 sati su na ekranima, a 2 do 2,5 sata su u komunikaciji sa živim ljudima. Znači nemaju socijalne veštine. Baš zbog toga su im ljudi malo nepredvidljivi. Onda, šta još kažu, nemaš više adolescentnu pobunu. Da te roditelji disciplinuju i ti da ne daš, treckaš vratima, ti ćeš po svom, ja sam odrasto i tako dalje. Ne. Kao slavi 18. rođendan, vodi društvo na pizzeriju, u pizzeriju i vodi roditelji. Da sednu tamo negde, pa ako se pojavi problem, da oni rešavaju i da plate i tako dalje, tako dalje. Tako da ova gospođa koja je to istraživala, ne mogu sad setim imena, ona je inače profesor u San Francisco na psihologiji, ona kaže da je to najranjivija generacija do sada. To znači nespremni, mislim šta je cilj roditelja? Pripremljeno dete za samostalni život, ili tako?
i kad se dete, kad je sposobno da bude sam stoji, samostalan, samostojan, ali tako, da mu pomognu se odvoji. Međutim, ne, ovi su jako uplašeni od tog spoljašnjeg sveta, vrlo su zabrinuti za zdravlje, promenu klime, imaju onu ekološku anksioznost. Kakav svet mi ostavljate? I tako dalje. Vrlo su anksiozni. Mislim, anksioznost je teskoba. Mislim, isti je koren. Angere znači stezati, a teskoba isto znači da je tesno. Da je tesno, to je tesno. A kad ljudi osjećaju teskobu, onda kad ocenjuju da nisu sposobni ili dovoljno kompetentni da se nose sa životnom situacijom. Znači, oni sami ocenjuju da je život prekomplikovan, skloni su depresiji i to je generacija u kojoj ima najviše samoubistva. Sad, pazi, to se odnosi i na jedne i na druge, muškarci i žene. Ono što je isto interesantno, kasne 3 godine. Znači, ima 18 godina, ali nema 18, ima koliko? 13? 15? 15. 3 godine stare. Da, 15. Da, 15. Tako da, recimo, ti mladi muškarci, to interesovanje za devojke se pojavi dosta kasnije, onda su tu smotani, znaš, nemaju socijalne veštine. Kao pornografija, recimo? Da, to i muškarci i žene. Znači, zadovoljavaju, to su otprilike Japanci. Znaš, Japanci su toliko navučeni na te pornografske sadržaje da njih seksi ne zanima. Znači, veliki problem države Japana su ove mlade generacije, znači do 35, da imate veliki procenat kako se kaže, nevinih, nedužnih, da. Jer, znaš, kao seks, to je možda i prljavo i tako dalje, ovako je sigurno, i onda i ta japanska pornografija je drastična, što se opet objašnjava da kad ljudi krenu sa pornografija. Evo, objasnit ću na muškarcima koji imaju pornografsku svest. Znači ovako, muškarac se recimo pali na neku guzicu. Mora bude ovakva, onakva, naš guzicu. Ok. I sad šta polako primećuje? Da posle, 500 guzice koje je video, se više ne pali na guzicu. I onda traži nešto drugo. Pa nešto treće, pa, znaš, i posle jedno 12 do 15 godina jedino se pali na perverzije, na pedofiliju ili, znaš, nešto tako. I on to meri jačinom orgazma. Tako da ovo, kad čitate uhapsili u Poljskoj, 500 pedofila, to su stvari pedopornofili. Mislim, to još nije jasno kakva je korelacija između sklonosti ka slikama i nekim akcijama u stvarnom životu gde bi oni ugrozili neku decu. I to je u stvari to. Tako da je to problem i odnosima. Dolaze ona i on i sad on, kako on masturbira? Kaže, u to vreme bio je CD. Kaže, imam nekih 500-600 najlepših žena na svetu u tim nekim erotskim varijantama i jednom rukom klikam, drugom masturbiram, a ima devojku koja je baš onako i lepa i slatka, ali on u njoj vidi problem. Te obuci se ovako, te, kad imaju seks, mora da pusti neki pornografski, kao dodatnu stimulaciju, tako dalje, kao ona je kriva. A u stvari, problem u tome što je on postavio u glavi previsoke te neke, da kažem, erotsko-estetske kriterijume i zato je lečenje od pornografije 100 dana bez pornografije. Znači, onda se mozak resetuje, onda se opet vrate na neko normalno uzbuđenje. To je isto problem.
znači otuđenje. Kaj pa te internetni načini spoznavanja ljudi, recimo sigurno poznate Tinder, ne? Kaj lahko tukaj rečeva, ker se posameznik, ko se spusti v to igro, osredotoči na eno ozko gledanje osebe, ne? Se pravi vizualno, pa mogoče njen lifestyle, in potem na podlagi tega preko velikega nabora kandidatk ali pa kandidatov izbira. Ne? To se mi zdi na podlagi vsega, kar sem slišal danes, mogoče še ekstrem te iluzije, kaj iščemo, v bistvu iščemo ta svoj ideal, ne? Ampak na masovni tovarniški način. Da se neko zaljubio na Tinderu. Možda neka devojka i to. Ma ne, sigurno, že jaz mogoče v življenju poznam veliko posameznikov, ki so se spoznali na Tinderu, pa bili pol zaljubljeni. No. Da, dobro, ti si bliže toj generaciji, tako da, ok, prihvatam. Niste nikoli probal? Ne? Pa mene bi bilo sramota da mi se javi studentkinja, profesor. Ja, razumem, ja. Moče izven Srbije je treba dati lokacijo. Ne, ampak recimo, kaj se tukaj lahko zgodi iz vidika škodljivosti za posameznika, ne? Ko imamo tak velik nabor opcij? Ja. Jedan od problema zove se seksualni lov. Znači, idu momci uveče da love ženske, pa da ih odvuku u pećinu, pa tras i sutra da neke druge i tako dalje, tako dalje. I sad, ja sam imao par tih slučajeva da su se oni upoznali na Tinderu, krenuli su zajedno, znaš, i tako dalje, ali ga je onda ona uhvatila da ponovo lovi na Tinderu. Znaš, jer to je sad opet ono što ja kažem pornografska svest. Recimo, krenuo sam sa guzicom. Znaš, neko je našao neku idealnu žensku koja ima idealnu guzicu i je uzbuđen i tako dalje. I onda masturbira jedan put na tu sliku, drugi put na tu sliku, treći put na tu sliku, četvrti put ništa. Znači ono što ga je uzbuđivalo, ga više ne uzbuđuje. I na tom principu radi pornografska industrija. Znači mora novo. I dobro, sad može se priča u više pravaca od toga, ali to je to. Znači ja sam sad našao neku žensku, ona je okej, baš mi paše, ali ko zna šta me čeka na Tinderu, možda im još bolje. Tako da to je sad upozorenje za ove mlade, trenutak sparivanja, znači da tražite partnera, to su 20. godine. Znači, eventualno kasne 20. Ali mladi ljudi su u grupi, znaš, škola, fakultet, postdiplomske, ajde kažemo 25. 6. Tad treba izabrati. I s obzirom da su malo smotani, kao što sam rekao, više ne vredi da vi čekate da on vama priđe. Jedna je bila zaljubljena u jednoga i onda je odlučila mu pokaže da se on njoj sviđa. Šta je uradila? Pozvala ga je da joj popravi kompjuter. Ja kažem, pa jesi sigurno da je on to shvatio kao poruku i ono, znaš, nemoj da pričaš, i to sam jedva uradila. Znaš, naravno nije shvatio, pa smo došli od toga da mora bude direktnija, pa je bila direktnija i na kraju su oni, znaš, 3 dece i tako dalje. Okej. Znači, na ovim predavanjima ili razgovorima su, ne znam, 70% žene, je li tako? Možda i 80%. Tako da žene u savremenom moraju da pokažu da im se neko sviđa, jer muškarci su
malo preplašeni. Žene su postale zahtevne, ne znam, probate da pridržite kaput, a ona kaže, šta radiš to? Da sam ja invalid? Sama ću. Dobro, okej. Znači, neke stvari su se promenile i muškarci su dosta ovako, da kažem, nesigurni. Kako se pa lote v terapiji tistega primera, ki ste izpostavili eno žensko, 35 let staro, precej izbira, ne? Kako se sploh lotiti tazga terapevtskega procesa, da ona zniža svoja pričakovanja ali pa svojo lastno vrednost, mogoče, ne vem? Kako misliš svoju lastnu vrednost? Da zniža? Ja. Pa ne. Ne? Nije to, ne. Znači ona može da dođe sa zniženom lastnom vrednošću. Ja ne vredim zato što nemam partnera. Znaš, to je možda početna pozicija. Ali... No, ampak ne bom njega sprejela, ker jaz si zaslužim boljšega. Ampak to se pol na trgu pokaže, da ni res. Ne? Da, i onda se osjeća, znači terapija diže lastnu vrednost. Da ljudi, prvo da vidimo šta je njena predstava ljubavi. Znači šta ona očekuje, zašto očekuje i tako dalje. To veoma često ima veze sa družinom iz koje dolazi. Znaš, mama je bila žrtva, tate je bio ovakav, ja neću kao mama, ja zaslužujem to i to. Onda, recimo, te mlade žene o kojima ja pričam, one baš imaju doživljaj da su uradile sve domaće zadatke. Znaš, magistrirala, recimo, zaposlila se, auto, i da sad njoj pripada. Znaš, i nema. I onda dalje zaslužila, nije zaslužila. Onda često je problem što očekuje da muškarac priđe. Znaš, da onda ih učimo. Šta ih učimo? Da muškarca mora da ohrabri da bi on prišao. Kako se ohrabri? Pogledom. Pa onda kakav pogled? Da, jer da nije spogledavka, nego jedan diskretan pogled. Evo recimo, gledam gospođu. Znači ja nju gledam, onda ona vidi da ja nju gledam i ja sklonim, znaš, ja ju ne gledam. I dobro, sad u njenoj glavi šta je? On me pogledao, znaš, gleda ljude, pa je pogledao i mene, pa šta? Onda ona opet uhvati da ja gledam, onda ja opet skrenem pogled, i sad ona gleda ko je gleda. Znači, jer mi imamo to viđanje, videti. Znači, kad se ljudima nešto sviđa, oni to gledaju. Malo dece isto. Tako. Sad, ko nju gleda, i sad ona zna da ja nju gledam, jer sam zainteresovan, onda ide treći pogled. Znaš, kad nas sretno pogleda, ja se diskretno nasmešim. I sad, recimo se ja žensko, a ona muško, sad je muškarcu sve jasno. Sad, šta može biti? Da je u nekoj vezi. Aha, isto, žena misli, sad će on misli da se jedan kurva. Neće da misli da si kurva, misli će da imaš ukus. I sad, znaš, možda je on gej, možda je aseksualan, možda ko zna šta je, već ima ženu i 3 ljubavnice. Znaš, to je rizik, ali ona je uradila svoj deo. Jer žene često biraju od onih koji njih biraju. Recimo, ja sam ta žena i sad tu ima 5 muškaraca kojima se ja sviđam i sad oni meni prilaze. I ja biram od tih 5. Ali meni se sviđa onaj tamo koji nije među tih 5. Znači, bolje ja da komuniciram i da se predstavljam tim ljudima koji se meni sviđaju, nego da biram od ovih kojima se ja sviđam. I tako dalje. Tako da ta terapija ide na više nivoa,
ali glavna stvar je da vidimo u šta se zaljubljuje i zbog čega. Znači, analiza tih nesvesnih procesa. Če gre na področje narcisizma v današnji dobi, malo lahko opišete na hitro, kaj to je, pa če se vam zdi, da je tega vedno več. Pa me pa zanima zelo specifično v vašem delu z ostalimi terapeuti ali pa z ljudmi, ki si želijo postati terapeuti. Če kdaj prepoznate to motnjo, pa kaj narediti pol, ne? A nadaljevati proces šolanja tega terapeuta, tako malo me zanima, ker se mi zdi, da to je čisto malo. Poznaješ nekog? Ja, mislim, nasplošno čutim veliko željo ljudi, da pomagajo drugim ljudem, ampak se mogoče skriva od zadaj neka luknja črna znotraj njih samih, a ne? Tako da to me zanima, ne? Če prepoznate pri kakšnemu, ki se šola za terapeuta, to motnjo. No? Dobro. Pa znam ja dosta terapeuta koji su moteni u tom smislu. Aj prvo, narcisoidnost. Mislim, danas ljudi smatruju da je narcisoidnost kad je neko zaljubljen u sebe. Znači, obožava samog sebe. Međutim, nije po tome dobila ime ta motnja. Narcis bi trebalo da se kaže narkis. Grci kažu narkis. Isto kao reči narkoza. Znači, idete na operaciju, dobijete narkozu i ništa ne osjećate. Tako da ono što je greh kod narcisa i po tome dobio ime je njegova nedostatak sočustvovanja sa drugima i nedostatak empatije. Dakle, glavni poremećaj kod narcisoidnih je nesposobnost da vole. U mitu narcisu dođe neki tip koji je gej i kaže, jao narcis, kako si ti lep, divan, krasan, ajde molite da razgovaramo kratko. A ovaj kaže, beži. Onda ovaj kaže, ako me oteraš, ja ću se ubiti. A ovaj kaže, jel, ubit ćeš se, kako? Pa kao, probošću srce bodežom. A ovaj kaže, evo ti moj bodež, ajde da im. I ovaj ubije sebe. Onda opet neka devojka se obesila na njegovim vratima, ulaznim vratima, on otvara, ona, jer isto bio grub prema njoj i tako dalje, i tako dalje. I onda bogovi to gledaju i kažu, ovaj narcis ne zna etiku ljubavi. Znaš, on to ne razume. I to nije u redu i mi ćemo da ga kaznimo. Kako ćemo da ga kaznimo? Tako da on osjeti onu istu bol koju su osjetile njegove žrtve. I onda se on zaljubio u sopstveni lik na površini jezera, vode, i kad bi hteo da se spoji, onda bi taj lik nestao i on je tako pokušavao, nije uspio da se spoji i onda osjetio istu bol i onda je onim istim bodežom probio svoje srce i iz njegovih krvi su nastali narcisi. To je rože narcisi. Dakle, imate to samo zaljubljivanje, ali to zaljubljivanje nije njegov greh, to je njegova kazna. Tako da ljudi koji su narcisoidni, oni imaju, kako mi to politički korektno kažemo, smanjeni kapacitet za ljubav prema drugima. Znači, pravi narcis živi u monodrami. On je glavni lik i svi drugi ljudi su kulise. I on koristi te druge ljude, šta mu treba, šta mu ne treba. I ono što je isto interesantno, narcisi nemaju sposobnost da budu depresivni. Mislim, to je iz literature. Mislim, to jeste i moje iskustvo, ali ima neki Milon koji se bavi motnjama osebnosti, pa je on to
baš razradio. Znači, ako im nešto ne ide, malo su jadni, ali nema ono duboka depresivno samooptuživanje, jednostavno nemaju te sadržaje u glavi. I sad priča kod narcisa je malo kompleksna, zato što po meni imate dva tipa. Jedan je narcis simplex, jednostavni narcis, i to je u stvari obožavano dete. Znaš, imate dete, to dete je vaše, ono je specijalno, ono je najbolje, vi ga volite, vi mu uveđate u ovome, onome, i ono je naučilo šta je ljubav. Ljubav je da se svi lome oko mene. Ko će prvi da mi ugodi i tako dalje, tako dalje. Nekada su narcisi morali da imaju neki kvalitet. Recimo, u originalnom mitu narcisu on je bio nestvarno lep muškarac. Međutim, danas imate te jednostavne narcise koji sasvim prosječno izgledaju. Uopšte nisu lepi. Niti imaju neki drugi kvalitet. Znaš, recimo, reditelji su često narcisoidni. Jer oni sve znaju. Ne. Znaš, niti zna, niti ovo, niti ono. Mama i tata su je voleli i ona je sad najlepša. I ko to ne vidi, zavidi. I imaš kompleksne narcise, znači to su narcisi na dva sprata. Recimo, da uzmemo osobu koja je, recimo, violinista. Znači, ona u detinjstvu vrlo teško trenira da bi postala priznati violinista. Znaš, i onda se pojavlja ta narcisoidnost, da je ona najbolja, neće s ovima, neće s onima i tako dalje, ali ispod toga ima neko osjećanje da u stvari ne zaslužuje sve to. Jer poruka roditelja nije bilo ja te obožavam, nego ja ću te voleti ako ti treniraš violinu i ostvariš tu uspeh. Tako da je to u stvari pogojna ljubezna. Jer ovi prvi narcisi, ti simplex, oni dobiju bezpogojnu ljubeznu. On je najbolji, bez obzira bilo da je uradio nešto, da nije uradio, znaš, samim tim što je nečije dete je wow. Sad, terapeuti, znači ono što imamo kao fenomen, to je da mnogi pacijenti hoće da budu, pacijenti, to je grubo reč, klijenti hoće da budu, znaš, jer ovako, evo, ove su baš dobre terapeutske fotelje, znaš, dođemo, dobar dan, zbog čega ste došli, nastavite, i 60 evra. Pa čekaj, to mogu i ja. Znaš, nema šefa, radiš samostalno. Tako da mnogi ljudi hoće da budu terapeuti, pa između ostalog imamo i te narcisoidne. Ali ono što se kod njih pokazuje, to je da nemaju razvijenu empatiju. I pošto tu, kako ide ta edukacija, znači naučite teoriju, to ok, onda počinjete rad sa ljudima. I to što radite sa ljudima, to nosite kod supervizora. Da on to vidi kako vi radite, šta je dobro, šta treba se popravi i tako dalje. I onda se odmah vidi, znaš, da neko nema dovoljno empatije. A empatija je glavna stvar koja je potrebna u radu sa ljudima. Terapeuti čak imaju hiperempatiju. I sad ako je nema, znaš, onda siluje, onda ima neke hipoteze za koje tvrdi da su istinite, onda ovaj kaže, pa ne vidim ja sebe u tome, ma šta ne vidiš, sad si u otporu. Znaš, kako misliš da ti ja izlečim ako si ti u otporu? Na primjer, i tako. Tako da, sve dok ne razvije empatiju, a to može se razvije. Znači, kod dece, kako idemo? Znači, dete nešto uradi i normalno deca nemaju empatiju. Oni su u procesu socijalizacije, izgradnje osebnosti i tako dalje.
Onda ide ono pitanje, a kako bi tebi bilo da tebi to neko uradi? Kako bi se osjećao, kako bi reagovao, kako ono, i onda dete, aha, da. I tako se polako razvija. Znači, ne samo da gledam iz svoje perspektive, nego i iz perspektive drugog. Ti terapeute se pol kako obravnava tekom procesa šolanja? Pa dobio feedback, mislim, tu je ključan supervizor. Znači, ono što se danas smatra najboljim, najetičnijim, to je da imaš 3 lika, 3 različite osobe. Jedan je trener, drugi je supervizor i treći je terapeut, u smislu te lične analize. I ti ljudi ne komuniciraju između sebe. To je takozvani non-reporting sistem. Jer ako ovaj otkrije nešto, znači ako sam ja budući terapeut, idem kod tebe kao terapeuta i ako mislim da ćeš ti da kažeš mom supervizoru šta si otkrio kod mene, onda ja tebi to neću da pokažem. Nego ću, da sakrijem neke stvari, da glumim, da bi ti meni, rekao sam ja kao osebnost, ok. Ali onaj koji ima pravo da zaustavi, to je supervizor. Jer on u stvari gleda koliko je osoba potencijalno škodljiva za klijente. Mislim, to je naravno teorija. Sad, kako ko? Razni su ti terapeutski pravci i različite su iskustva. Imam še eno tematiko, ki sem hotel z vami govoriti vedno. Recimo, da lahko rečeva, da v današnjem svetu prihaja do enega velika porasta ali pa zanimanja za vzhodnjaške pristope ali pa filozofije ali pa metode duhovnosti. Koliko vi tega vidite kot patologijo pri svojih pacientih? Ne? Recimo beg v neko mistiko ali pa duhovne sfere. Ne? No, ali to je pitanje za psihijatre. Znači, psihoterapeuti rade sa jako finim ljudima. Znači, Slovenija idealno mesto za psihoterapiju. To znači da ljudi imaju, psihoanalitičari bi rekli, prevelik super ego. Znaš, da li sam u redu, nisam u redu, ovo sam loše. Znači, ljudi su perfekcionisti, trude se da ugode drugima, rade ko ludi, da bi dokazali da vrede, Znači, taj tradicionalni način uzgoja je takav da su u nekim, mi kažemo, drajverima. Znači, moram ovo, moram ono, moram i onda od tog moram se na negde način uguši ono što mi kažemo unutrašnje dete. I to su ljudi koji, zovu telefon, dobar dan, da li imate slobodno? Imam, ali to se plaća. Koliko? Aha, dobro, nema problema, platit ću. Znači, imam problem i evo ti novac. Motivisani su da reše taj svoj problem. Tako da je terapija, odnosno psihoterapeuti imaju vrlo lagodan posao. Recimo, moje iskustvo, posle nekih, ajde kažemo, 300-400 ljudi gdje sam ja radio psihoterapiju, onda sam postao supervizor i onda su me zvali iz uzgojnog zavoda Višnja Gora. Da li bi ja bio supervizor uzgojiteljima? I pošto sam ja supervizor i pošto ja znam šta je ljudsko biće, da. Odem tamo, shvatim da pojma nemam. Sasvim druge mentalne strukture. Mislim na gojence, ne na uzgojitelje. Nesocijalizovani. Znači, ovi koji dolaze na psihoterapiju su preterano socijalizovani. Zato kažem jak, super ego, jak, notranji, starši, strogi prema sebi i tako dalje, tako dalje. Ovde je divlji. Znaš,
Prvo, to su ljudi koji nikad ne bi došli na terapiju i njihova definicija problema da su uvek krivi neki drugi. Znaš, i onda, recimo, iste tehnike koje se koriste u psihoterapiji i koje imaju moć, znači učinkovite, ovde ne daju nikakav rezultat. Jer su stalno u konfliktu sa uzgojiteljem. Tako da, ne znam od čega smo počeli. Duhovnost. Da. Pa meni je malo čudno kad ti to kažeš kao danas i tako dalje, jer ja se sećam recimo 70-ih, 80-ih, tek tad je bilo naš poplava duhovnosti i tako dalje, tako dalje. Sem ne vem, če je tako, kot zdaj. No. Pa ne, ja mislim, znaš, recimo, bio je neki princip u psihodrami i u gestalt terapiji, zove se ovde i sad. Znači, šta ja registrujem, šta ono, onda se pojavi 30 godina kasnije kao čuječnost. Kao wow, znaš, novi brand, mindfulness, i sad svi, to je isto ovo. Znaš, tako da mi koji pamtimo malo duže, znaš, mi vidimo tu neke mode koje se pojavljuju. Znači, mislim, što da ne, ljudi se, znaš, bave ovim, bave se onim, ali to nisu ljudi koji dolaze kod mene. Postoje neki ljudi koji imaju duboko osjećanje inferiornosti, znači da ne vrede dovoljno, i onda se oni zakopaju ili filozofija, znaš, krene nešto, filozofira, ali je bizarno. Znači, psihotično. Ili religija, znaš, on komunicira sa Isusom, ili ode u te neke istočnjačke metode, ali, znaš, ako nikog ne ugrožava, okej. Mislim, ja nemam taj utisak kao ti da su ljudi danas nešto posebno okrenuti ka istoku. Kaj pa, kakšne metode vidite kot koristne? Ker rekli ste, ok, on se pogovarja z Jezusom, mogoče ni to objektivno za nas, ne? Ampak nobenemu ne škodi, pa dobro se počuti, pa mogoče vzeme nauke Jezusa, ki so precej pozitivni iz mojega vidika. Ne? A ni to dobro? A odkud ti znaš šta mu govori Jezus? Ja ne, če reče recimo, ne? Jezus mi govori, bodi dober do vseh, pomagaj ljudem. Pa ne, znači ovako, da ubacim termin pa će biti sve jasno. Mi danas živimo u vreme postnormalnosti. Gde se pa začel? Odbacivanjem normi. Okay. Znači, normalno je ono što je u skladu sa normom. Uh-huh. Znači, postoji norma i ono što odstupa od toga, to je devijantno. Znači, devijantno znači ide u strano. On tako. Zastranio, to što bi rekli. I to je počelo sa pričom o homoseksualnosti. Znači, tamo do 74. ili 3. zaboravio sam, to je bila dijagnoza. Znači, imaš dve vrste homoseksualnosti, imaš ponosne homoseksualce, to je egosintoni homoseksualizam, i imaš one koji osjećaju krivdu, zato što su homoseksualci, to je egodistoni. I to je bilo naš pisalo i oni su to problematizovali i rekli ne, znaš, to je orijentacija, to nije više patološka kategorija, I, znaš, tu je počelo i krenulo se širi, tako da, znaš, recimo, ako ja čujem kričanje iz susednog stana, pa dođem da slušam, pa shvatim da je to sadomazo, pa dobro, šta, ljudi vole. Uh-huh. Znači, nema te neke spoljašnje norme, nego ako je njima okej,
Znaš, onda nas ne zanima. Ja, ne vem, se pravi, je normalnost v večini primerov dobra, ali kako? A nema je. No, ampak to je slabo, da je ni. A sem prav slišal? Znaš kako, ja sam ipak formirao u nekom drugom vremenu, tako da za meni fali normalnost u nekim stvarima. Mislim da fali ljudima u smislu orijentacije, da su dezorijentisani. Znaš, ali mislim, nemam ništa protiv. Jer problem je ako je, znači ljudi gledaju sebe i svoj mikrosvet i onda se trude da to urede u skladu sa svojim nekim normama. Ali ovaj svet izvan toga ih ne zanima. A u tom spoljašnjem svetu imaš svašta. Imaš ljude koji idu ulicom, a koji su od sebe napravili umetnički projekat. Znaš, nekad bi bizarni, čudni. Sad su zanimljivi. Kao... Ja, razumem, ja. Mogoče gremo lahko počasi na en dialog z publiko. Če imamo, mislim, da imamo mikrofon na voljo. Če boste imeli kakšno vprašanje za Zorana, bo po moje vesel. Mogoče samo roko dvignete, pa bo nekdo do vas prinesel mikrofon. Po moje se slišimo. Samo zaradi posnetka. Ja, hvala Iza. Ja, pozdravljeni. Jaz bi imel v bistvu samo eno vprašanje, in sicer, kako gledate na kompromis med partnerjema? Kaj pomeni to za vas? Da dva partnerja med sabo vedno pravijo, rabite kompromis. Pa ni jedan kompromis. Mislim, ajde kažem, šta ljude drži skupa. Uvek imate ono šta se privlači, sličnosti ili razlike. Znaš, recimo, niska ženska se zaljubljuje u visoke muškarce. Znaš, to je očigledna razlika. A onda imaš i, recimo, visoke žene koje imaju kompleks da su previsoke i onda, znaš, traže opet visoke muškarce. Znači, sličnosti se privlače. Ali šta je ono što ostaje zajedno? Ostaju u principu ljudi koji dele osnovne životne vrednosti, vrednote. Znači, ako se oni slažu oko, ne znam, 7 osnovnih stvari, da jesu važne i slažu se kako te vrednosti treba čuvati i održavati, onda će oni verovatno ostati zajedno. I onda se kompromisi prave oko drugih stvari. Znaš, ide mi se na more, nemoj na more, idemo u planinu. Pa sad planina more, pa... Znaš, i tu je isto bitna pregovaračka veština. Znači, ajde, molim ti, idemo ovaj put na more, a zato ćemo onaj drugi put da idemo tamo i ja ću raditi nešto ti bude jako prijatno. Trgovina, da. Tako da ljudi vrlo teško prave kompromise oko tih temeljnih životnih vrednosti. Znači imate dva momenta. Jedan moment je da je nešto vrednost i za jednu i za drugu osobu. Recimo ako njemu novac važan, a njoj nije. Znaš, onda će on da zarađuje novac i da ga čuva i a ona će da ga rasipa. Jer za nju je važno da ima partnera koji je pored nje, a on umjesto toga ide i zarađuje, nema ga. Znaš, i onda je ona nesrećna, ide, kupuje, rasipa novac i verovatno će se razići. Onda isto, recimo, deca. Znaš, jedno i drugo, njima je dete, odnosno deca, visoka životna vrednost. Ali, recimo, on je imao prestrogu uzgoju
i kad ona krene da disciplinuje dete, onda on u njoj vidi monstruma koji maltretira njeno dete, njegovo dete. Znaš, i onda su fajtovi oko toga i onda se oko toga i razvode. Tako da, znači, moraju se slažu šta je važno u životu i da ima otplike sličan pogled na to kako se ta vrednota, šta se radi sa njom, kako se deca uzgajaju ili kako se novac čuva ili štedi, oplemenjuje i tako dalje. Znači, kompromisi prvog reda i kompromisi drugog reda. Kompromisi prvog reda ne. Mislim, neće izdržati dugo. A kompromisi drugog reda svakodnevno. Še kakšno? Tamle od zadaj. Se mikrofon je ostal pri tebi, ne? Aha. Dobro večer. Dobro večer. Prije ste mnogo govorili o razlikama između... A se odmaknem od... Ja, okay. O razlikama između ljubavi i zaljubljenosti. I sad kako ste kao mlađi bili 15-16 puta razočarani, zanima me da li mislite da je to korisno i da je pomoglo da shvatite tu realnu sliku i da ne idealizujete, ili bi bilo bolje da smo od početka svjesni da ljubav i zaljubljenost nije ista stvar? Pa ovo drugo, definitivno. Znači, dete se rodi pa gleda kako mama i tata prema njemu, pa onda sad, ne znam, 3-4 godine gleda kako roditelji između sebe, pa baka, znaš, deda, baka, pa ljubav razmenjuje se, pa onda pravlice, pa su onda srećno živjeli do kraja života. Znači, do neke, ajde kažemo, 14. godine, kada ljudi zaista postaju, zaista razviju neko apstraktno analitičko mišljenje, oni bar jedno 20.000 puta upiju neku predstavu o ljubavi. I onda je to program. Znači onda u stvari napraviš softver i čekaš da ti se to ostvari u životu. I pošto softver nije dobar, mislim to možete i u svojim životima. Ja sam rekao između 15 i 20, a ne 15-16. A možda i više od 20. Znači koliko puta sam se zaljubio i šta je bilo od toga. Koliko ste se vi puta zaljubili? Dobro, nećete kažete. Znaš, ali ljudi kažu, ne znam, 5 puta, 7 puta, Pa da li si sa tom osobom koja se bila zaljubljena? Pa možda je sa ovom poslednjom, a možda i nije. A šta je sa onim 4 puta? Znaš, razočaranje. E sad, šta je problem? Problem je što ti ne možeš dete da zaštitiš od kulture. Znači, dete, znaš, nije samo u porodici, nego gleda medije, čita knjige, te knjige su napisane tako kako su napisane i tako dalje. Tako da je prosto mora da upije i da stvori taj program, da će da se zaljubi, pa posle toga da ide kako treba. Ljudi koji dolaze na terapiju su u principu ljudi koji shvatio to nešto nije u redu. Jer kako mlada osoba razmišlja? Znaš, zaljubio sam se, pa onda sam vidio to nije ona prava za mene. Ok, tražimo i dalje pravu. Pa dođe druga, pa dođe treća i onda odjednom shvatiš da imaš 32-3 godine i da nijedna nije bila prava. A onda vidiš neke ljude oko sebe, svog godišta, koji žive u kvalitetnim odnosima, neki imaju decu, neki ono, i tek onda ljudi počnu se pitaju, pa čekaj, možda nešto nije u redu sa načinom na koji biram. Znaš, i onda je to u stvari uvod u
hajde kažemo, ili samoanalizu ili ovo ili ono. I sa tim u vezi je ovo pitanje koje ste imao na početku. Recimo, ljudi su složili stvari u glavi, to zaljubljenost vodi u ljubav i tako dalje. I onda pročitaju knjigu, ne mora bude neko od ovih mojih, koji im to pokvari. Znaš, čisto ono logika, čekaj, pa da, pa stvarno, pa. I sad šta? Sad su u jednom unutrašnjem konfliktu. Gde jedan deo njih bi da bira na stari način, a drugi deo njih bi da bira na novi način. I onda je to vrlo nezgodan unutrašnji konflikt koji je zdrav. Zašto je zdrav? Pa zato što će tokom vremena oni da se dogovore sa sobom. Ali početna pozicija je sledeća. Ej, mala, mora da nešto mentalno nije u redu s tobom čim se meni sviđaš. Mhm. Ne da ste razumeli. Znači, ako se ti meni sviđaš, ti si luda. Jer do sad sam uvijek birao te neke lude. Tako da, taj stari način, deo koji bira na stari način bi opet izabrao nekoga, a drugi deo njega kaže nemoj da biraš to, znaš, to je, bit će toksično, opet ćeš ponoviti priču, bit će bez veze. A onda taj novi deo koji zna to novo znanje kaže evo biraj onu tamo, a stari deo kaže koga? Pljak. Znaš, dosadno, nije to. I onda ljudi su u jednoj fazi nestabilnosti, ali za neko vreme se u principu dogovore sa sobom. Lahko jaz tukaj sam nekaj dodam, ker sem glih zdaj razmišljal, pa kako sem jaz slišal to vprašanje. Zakaj je nujno, če na koncu izkušnje pride razočaranje, da sama izkušnja nima mogoče vrednosti, ne? Ker, zbog upanja. no, ampak jaz recimo sem se parkrat v življenju zaljubil, pa mogoče je bilo neko razočaranje na koncu, ampak izkušnja je bila vredna iz več različnih nivojev, ne? Iz tega nivoja, da se nekaj naučim, tako sem slišal to vprašanje, iz drugega nivoja, da sem se imel izredno dober in mi ni žal teh izkušenj, ne? Se mi zdi, da ljudje dostikrat slišijo tako, temu se moram pol odpovedati, ne? Če padem ven iz te iluzije. Grem v to racionalno smer, ki mi jo Zoran predlaga, ampak zgubim ta žar, ne? Mogoče tako kdo sliši, ne? No što, eto, slušam kao da mi pričaš o kokainu. Znaš kako sam se dobro osjećao, razočaranje nije dovoljno, zato što ljudi tumače, ne znam, bio sam sa tom i tom osobom i na kraju nije uspelo, bolelo me Ali zašto se to desilo? Pa zato što ona nije prava, a tamo me čeka neka druga prava. Znači ništa ne naučim iz toga, nego vezujem za osobu. I onda tek kada ljudi imaju neki dovoljan uzorak, onda, ovo što sam rekao, obično je to neka prva polovina 30-ih, kada počnu da se pitaju, a možda ja tu nešto napačno delam. Ja, ne, se jaz sem mogoče eno tretjo možnost vidim pri sebi, da kljub temu, da se drogiram s tem kokainom, ne, vsem med tem drogiranjem se zavedam, da ne bo to večno. Mogoče. Pa da ni krivda na drugi osebi. Da je krivda v odnosu med nama in noben ni kriv. Nisva pač mogla biti do konca življenja, tako kot sva mislila, ne. Zakaj bi se mogel odpovedati, ali pa hitro se mi zdi, da lahko notranji konflikt nastane tega. Racionalno razumem to, prebral sem Zoranovo knjigo, čustva mi govorijo tako kot prej in moram jih zatreti. Ne? Opet čustva. Imate ovu divnu knjigu Emocije. Sem tudi prebral, ja, zelo priporočam. Da, hvala. Sam se nisem nič naučil, izgleda.
Naši čustva umeju da lažu. U smislu samoobmane i tako dalje. Znači, mi terapeuti i radimo sa ono što ljude dovodi, to su njihova loša čustva, neprijatna čustva, ne mogu sami da ih se oslobode, probali su sa drugim, razgovaraju sa prijateljima, družinom i tako dalje i to ne ide i onda ajde da vidimo odakle to dolazi. Može, samo mi je pobegla misao, ali ajde. Mogoče, doskrat sem videl, ko se pogovarjam s terapeuti, pa to se mi je doskrat zgodilo, ko se pogovarjamo o drogah, recimo o psihedelikih. In tam se zgodi, da v stik, ki so ga imeli določeni psihiatri s tem, pa s takimi ljudmi, so bile v negativni sferi. Ne? In zdaj, ko ste rekel, pridejo do nas ljudje, čustva so ponovadi patološka, so problem, a se vam zdi, da ste bili v življenju predvsem profesionalno deležni večkrat človeka, ki mu čustva nagajajo ali pa čustva so neka negativna stvar v njegovem življenju, pa jaz zdaj izhajam iz tega, ki mogoče nek zdrav posameznik ali pa vsaj ne izredno bolan posameznik, ne, operira s temi čustvi na zdrav način. Pa ne, mislim, tu sad ti polaziš toga da su čustva ok, pa onda kako mi operišemo sa njima, ali imaš čustva koja su racionalna, razumna, i imaš čustva koja su iracionalna, nerazumna. Znaš, i sad šta bi bilo idealno? Da imamo čustva, onda kad treba da ih imamo na način na kojih, znaš, šta je Aristotel pričao pre 2000 godina. Recimo ljutnja, da se ljute onda kad treba, na koga treba, na način na koji treba i tako dalje, tako dalje. I to, znaš, sve stoji. Ali ovde su u pitanju iracionalna čustva. Znaš, dođe neko i kaže da ga je strah, da je super u službi, ovo, ono, sve, i u životu, ali da ljudi ne znaju da on u stvari ništa ne vredi. To je ono sindrom impostera. Znači neko ko ima doželje da glumi sebe. I da uspešno glumi. I da mu svi veruju, a on u stvari zna, jer se tako osjeća, ništa ne vredi. I to neko osjećanje niže vrednosti, to je osjećanje, znači emocija, ali je to neadekvatna emocija. Znaš, on ima stalno doživljaj da to što ga hvale, što ga prihvataju, da će to tek biti problem kad oni otkriju ko je on, kad ga raskrinkaju i tako dalje. Znaš, i sad mi radimo s takvim osjećanjem. Znaš, niko ko je zaljubljen neće doći na terapiju. Ja još imam jedno pitanje. Zanima me da li ste na taj princip izabrali vašu ženu? Samo trenutak. Zanima me da li ste na toliko racionalan način izabrali svoju suprugu i ako je vaš odgovor da, na kakav način ona to prihvaća kao žena? Jer joj to ok? Jer ja bi ipak htjela da muškarac kad me vidi da mu se odsijeku noge. Da. Mislim, nije supruga, imam partnerku, mislim, ločen sam, ali mi imamo super odnos. Znači, ipak racionalna odluka. Ili sa prvom ili sa drugom? Jeste se razveli zato što ste u prvu bili zaljubljeni, a drugu izabrali jako racionalno. I zato sad ova druga funkcioniše, a prva nije. Ako previše... Dobro, ako te baš toliko zanima moj privatni život... Ne zanima me privatni život, nego zanima me da li to što pišete i živite. Da. Znači, ja sam se 2 puta razveo. Prvi put totalno pogrešan izbor. Dobro, bio sam mlad.
i tako dalje. Drugi put sam dobro izabrao, ali smo se otuđili. Tako da je ona praktično ostavila mene. Ma što ne zameram. Znaš, ti si godišnje 156 dana u Sloveniji. I tako dalje. I sad ovaj treći izbor, mislim to ide mic po mic, znaš, nije to raspišeš konkurs pa se prijave pa ti izabereš na dobar način, nego izabereš pa onda ide život pa vidiš da je to, znaš, dobro i tako dalje. Tako da ja to živim. Znači, zadnji put kad sam se zaljubio imao sam 40 godina i to je stvari bilo povezano sa nekom krizom. To nije baš kriza srednjeg doba, ali je to jedna od tih muških kriza. Znaš, sad sam u 5. deceniji, znaš, sad više nisam mlad ili mladić ili ne znam kako bi to rekao. Pa sam onda išao na terapiju, pa dobro, ali sad sam si razveo od te prve žene. Znači ja ne samo ovo, nego i druge stvari koje pričam, ja to živim. Hvala. Hvala vam. Zoran, hvala. Iz srca in uma. Eto, spojilo se. Zdaj bomo še imeli malo, če boste imeli še 20 minut časa. Za vse, ki zelo priporočam v bistvu obe knjigi. To sta edini dve, ki sem jih prebral, Emocije pa Formule ljubezni, tako da si lahko kar vzamete, če boste napisali kaj, pa lahko plačate na izhodu jih. Tako da, ful hvala iz srca. Hvala i tebi, Klemen, hvala. Hvala vam.